Kamere nisu baš toliko, kamere baš nisu toliko mudre kao što mislim. Ja masturbiram. Jesu, nego vas puste. Ne, nisam očekivala, ne znam koga šta da pitam možda. Niti mi bilo šta zanima. Nadjela si me, ne znam šta da pišem. Šta da pišem? Šta da pišem? Niti mi bilo šta zanima. Čakaj da razmislim nešto. Ajde, najdeš duću da pitam. Kad si posljednji put nešto imala sa Banetom? U bilo kom smislu, znači poljubac, dodir, pipkanje, seks, šta god. Preksinoć. Idemo! To vam baš zanimao. Preksinoć, inoć je zaspoka. Ne, nisam očekivala, ne znam koga šta da pitam možda. Niti mi bilo šta zanima.